Dragi prijatelji, upravo sam pogledao jedan fenomenalan film koji želim da vam preporučim. U pitanju je film Borisa Mlagurskog Crna Gora podeljena zemlja. Znači, prijatno sam iznenađen, znao sam da je Boris veliki potencijal, ali prijatno mi iznenadio da je snimio ovako dobar film, znači vrhunski film. Ima neke sitne zamjerke, ali to nije toliko bitno. Znači, u opisu ovog videa imate link da pogledate ovaj film. Pitanju dokumentarni film, ali vrhunski uređen, jedan sjajan prikaz istorije Crne Gore i uopšte dešavanja na ovim prostorima, na prostorima Balkana, znači vrhunski uređeno, kamera, režija i ostalo, to neću da pričam, to je uređeno vrhunski, ali ono što je mene oduševilo, to je poruka, znači uređena poruka na jedan zaista majstralan način. Tako da pozivam vas da pogledate ovaj film. U opisu tog filma imate i mogućnost da pomognete Borisu da snima nove filmove. Nadam se da će nastaviti da snima ovako dobre filmove. Tako da pogledajte film, znači u opisu ovog videa imate link za film Crna Gora podeljena zemlja. A kad kliknete na taj link i počnete da ga gledate, u opisu tog filma imate link kako možete da pomognete Borisu i njegovoj ekipi da i dalje prave dobre filmove. Tako da evo, koristim priliku se zahvalim Borisu i njegovoj ekipi na sjajnom projektu i naravno se zahvalim Bogu koji je omogućio da se sve ovo realizuje. Toliko od mene, pozdrav.